Pozdrav svima ljudi, ovo je nastavak prošle epizode. Evo, otvorit ću ovaj silver chest, Fire Spirits i jedan rare. Dobro. Kao što znate, ovo je moj deck. Pa hajde, znači današnji cilj je da uđemo u arenu 6. Evo već nekoga iz arene 6 ko hoće da se bori protiv mene. Ja ću ovako da bacim. I onda i zep. Dobra je mu bila odluka. Malo pogrešno. Kabum, kabum. Evo, ja sam imao u stvari nisam. Dobro. Stavit ćemo u mini peku. Ovdje tornado. Zap. Ne. Ovo me već malo iznerviralo. Stavit ću Witch. Stavljam. Neću. Vratit ću ono. Da bi ga sprečio. Dobro, on je potrošio svoj. Da, ne znam da li su najbolje. Nekako nisam stavio. Ja sam mislio da ću da koristim Barbarian. To tek level 6. Napada, dobro. Napravi skoro će me možda skinuti tower. Moj bože. Počelo je moje omiljeno. Skita. Da bih popio sve, malo je pogrešio, samo da ih ubije. On nije uspeo da mi uništi tower, to me malo čudi. Što nije to uradio. Ipak uspeo je. Što me malo, sada me malo. Dobro, moram i jednom i da dobijem poraz, ali ovo je baš bilo neke čudna igra. Nešto se izdešavalo, ne znam ni ja sam. Probat ću sad ja. 8. level, mislim ja ne treba da se podsmijem, ali 8. level arena 5, stvarno brate. Mogu si malo da poradiš da budeš normalan. Ovo me baš iznenadilo. Ovo me sad baš iznerviralo. Pošto ne volim spawnere. Ne volim te takve ciganšture. Nekako bezobrazan mi način igre. Evo što ću ja da uradim. Da bi mi raskrčio. Kabum. Kabum. Dobro.
sad ću to uradim ono što bi svako uradio. Ali ovo me baš nervira ovo što je sad uradio. Znači prosto mrzim ovakve likove. Evo zašto mrzim ovakve likove. Zato što igraju na kvarnu. Pogledajte ovo. Ovo se već zove fail epizoda. Ti mamu ja. Pičku. Ne, nisi okej, brate. Ne, nisi okej. Ajde da isprobamo neki drugi tek. Sad da vidimo kako će oni da odreaguju. Kad koristimo ovako, na primjer, tek. Hajde da mu prekopiramo tek, da vidimo kako će se drugi osjećati kada vide ovakav dek. Set slot 3. Evo, Electric Collector level 4. Ulazimo u igru. Čeles. Evo kako se to radi. Praćele. Ovaj brale je Big Bad. Ima Inferno Dragona. Inferno Dragona je jako glupa karta i baš je ne volim, kako da kažem. A ne volim ove pedere što koriste mirror. Evo što ću da uradim iz njega. Za brata mog. Evo zašto niko ne podnosi ove skarnere. Dobro. Glupo njega što stavlja. Sad će onda ko zadnja peterku. O, sjajno, ima još i Lava Hounda. Moram da uradim nešto za Lava Hounda. Znači, teže mi da se odbranim od Lava Hounda nego... Pa ova epizoda je fail epizoda. Tako da ću da koristim i dalje onaj moj dek. Na set slotu 3. Ne.
Brovanović materija. Da ne bude toliki fail epizoda. Ne znam zašto sam zadržao. Slučajno možda. Nisam ni htio da zadržam ovaj dek. Mislim, nisam ni htio da zadržam ovo... Ups.